dobrodošli u moj novi video i za danas sam pripremio video gde ću malo pričati o nekim savjetima i iskustvu na YouTube-u za njih dve godine. Odnosno, danas ću vam dati neke savjete kako vi postati bolji YouTuber. Tako da danas da će vam se dopasti ovaj video i hajde da počnemo sa prvom stavkom. Počet ću prvo sa tehničkim stvarima. Ono što je najbitnije jeste da imate svetlost. Dakle, nemojte koju kameru koristite, čak i najgoru kameru da koristite, vidjet će se ogromna razlika ako imate sa, recimo, ako u vas bije sunce i svetlost, ili ako snimate noću kad imate neko uključeno svetlo. Dakle, poenta u tome da snimate na što više dnevne svetlosti, ili ti jednostavno, ono što ja radim jeste da uzmem lampe i onda ih sve nabijem u sebe. Preporučujem to snimate na dnevnoj svetlosti jer je to jako bitno za vaš kvalitet videa. Danas mnogi telefoni, nebitno da su Android ili iOS uređaji, imaju veoma dobru kameru. Dakle, danas mnogi telefoni imaju dobre kamere, ali ako imate iPhone ili bilo koji iOS uređaj, svakako će vam kvalitet klipa biti jako dobar. 2 hours later. Dakle, najgora stvar koju možete uraditi je sad da snimate kamerom, recimo, znači fotoaparatom, a on je gori od vašeg mobilnog uređaja. Znači, uvek snimajte onim što je najbolje. Neće svako da gleda mutan video, mračan video koji se koči. To jednostavno nije toliko interesantno. E sada, sljedeća stvar koja je jako bitna i znači, jeste editovanje videa. Vi bukvalno video ne možete da izbacite na YouTube, a da ga niste izeditovali. Jer niko ne želi da gleda kako vi mucate, kako vi recimo slučajno pogrešite i to. Znači, to sve lepo uzmete u vaš editor, bilo koji da koristite, i isečete. Ako imate Android uređaj, preporučujem da koristite KineMaster. Jeste da se ovdje u gornjem desnom uglu kao nalazi Made with KineMaster, ali totalno niko nije strašno i na mojim videima možda vidite to. Ako imate iOS uređaj, preporučujem vam, naravno to sve zavisi ako edituje na telefonu, preporučujem vam da koristite iMovie, zato što je to odličan program. I sada ako vi editujete na kompjuteru, preporučujem vam da edituje preko Filmora ili ti Movie Makera na Windowsu. A ako imate Mac, dobijete Final Cut Pro koji je isto kao iMovie, samo što je naprednija verzija jer se koristi na laptopu, računaru, kako god. Tako da, eto, to je to što se tiče edita. Dakle, što se tiče editovanja thumbnailova, vi ne možete izbaciti video da niste uredili makar malo taj thumbnail. Jer thumbnail je u stvari sličica koju ljudi vide pre nego što kliknu na video. I, znači, ta sličica i naslov treba da i zaintrigiraju ljude. Tako da poenta u tome jeste da stavite dobar thumbnail i naravno naslov koji je u skladu sa tim klipom. Ja koristim PixArt aplikaciju koja je totalno besplatna. I već ste videli, dakle, kako editujem svoje thumbnailove u PixArtu, znači kao što je već video, tako da možete pogledati taj video ako vas zanima. A naravno, ako vas zanima kako editujem svoje videe, pišite mi u komentaru, mada ja sam mislila u budućnosti nekada da snimim taj video. E sada, sljedeća stvar jeste zvuk. Ja trenutno ne koristim ništa, inače imam mikrofon, to svi znate, ali inače ne koristim uopšte taj mikrofon, zato što ja se približim telefonu i onda mi se zvuk lepo čuje, dakle, jer ja sedim bukvalno manje od pola metra sam udaljen od telefona i onda se lepo čuje taj zvuk. Naravno, ako ste vi više udaljeni od vaše kamere i to, ako nemate profesionalni zvučnik, mislim, ako nemate mikrofon, preporučujem dakle da sedite što bliže kameri, da bi vam zvuk bio što kvalitetniji. Vi ne morate da kupujete sada mikrofone, one profesionalne zbog toga, jer jednostavno, ako vi kupite profesionalnu kameru i ako ste na dovoljno velikoj udaljenosti, nema potrebe da kupite mikrofon, jer najbitnije da vam zvuk onako ne krči, da se ne čuje loše, ali svakako vi možete i onaj mikrofon koji koristi za pevanje da ga stavite negdje sa strane, recimo, i njega da koristite za zvuk. To će vam sasvim dovoljno pomoći, bit će vam sasvim dovoljno, tako da eto, to je jedan life hack koji možda niste znali. I dolazimo za zadnje dve stavke.
Prvo ja ću da komentarišem pozadinu. Preporučujem vam da sklonite sve stvari da nekako, ili ako vam je taj deo sobe jako neuredan, da se sklonite iz tog deo sobe, makar da vam se vidi beli zid, to je mnogo bolje nego da se vidi razbacana garderoba, zgužvana posteljina. I ljudima jako bode oči ta pozadina, ako ste vi recimo fokusirani, i ako vam je pozadina zamućena, ljubo jako da iritira ili jednostavno nije toliko zanimljivo i onda vam video automatski gubi na zanimljivosti i automatski vam nije toliko zabavan, kako da kažem. I do samog kraja dolazimo do ideje. Svi znate moj video kako dobiti ideju za video, tako, mislim se tako nešto zove. U svakom slučaju ostavit ću vam link od tog klipa i od klipa gdje editujem svoje thumbnailove da možete da pogledate. Tako da, eto, to su otprilike neki moji savjeti za vaš početak na YouTube-u ili za vaš nastavak na YouTube-u. I to je to. Hvala što ste gledali ovaj video, nadam se da vam se dopao. Ako jeste, lajkujte ga, subscribe se na moj kanal moga brata. Linkovi za Instagram i to, znači sve mi je to u deskripciji. Linkovi za ona dva videa su isto u deskripciji. Tako da, eto, hvala što ste gledali ovaj video. Lajkujte ga, komentarite što bi želio sljedeće da vidite na mom kanalu. I to, mi se vidimo u nekom sljedećem. Ćao!